Da li ste ikada pomešali prašak za veš sa pastom za zube? U današnjem videu pokazat ću vam kako možete ove jednostavne sastojke koje svi imate kod kuće da upotrebite za jedan fantastičan trik koji sam sigurna da od kad budete pogledali ovaj video ćete koristiti stalno. Sipala sam u jednu posudu malo praška za veš, pa sam dodala pastu za zube koju sam imala i potom dodajem malo tečnog deterdženta za pranje sudova. I sada ćemo promešati ove sastojke dok ne dobijemo ovako pastu koja je dosta gusta. Mešajte dok se prašak za veš ne otopi i dok ne postane ovako gusta pasta i krema. Ovo je jako dobar trik i ono što je dobro jeste da ove sastojke sigurno sam da svi imate kod kuće, a mogu vam biti od jako velike koristi. Uzmite jedan sunđer koji ste dobro pokvasili sa vodom, pa onda dobro premažite ovu pastu koju smo napravili. Pre upotrebe možete staviti rukavice na ruke ukoliko imate osetljive ruke da ih zaštitite. A sada da pređemo na trik. Sa mešavinom i ovom kombinacijom kućnih sastojaka možete jako dobro da izribate vaš lavabo, kadu i sve sanitarije. Ja ću vam sada pokazati na primjeru lavaboa i ne znam da li ste vidjeli na početku videa. Ovdje se uvek gdje je odvod skupljaju masne naslage i prljavština koja je jako teško očistiti. Sa ovom kombinacijom možete jako dobro da pre svega dezinfikujete vaše sanitarije, a zatim i da budu blistavo čiste. Izribajte dobro, zavisi koliko imate tih masnih tvrdokornih naslaga na sanitarijama, a zatim sve dobro isperite sa vodom i prebrišite sa jednom krpom koju koristite za čišćenje. Nakon ovog postupka vaša kada, lavabo i sve će biti blistavo, sjajno i čisto dezinfikovano, a ono što je još bitno, toliko će lepo mirisati da mislim da će vam ovaj trik zaista biti od velike koristi. Mnogi ste me pitali na koji način održavam kadu, lavabo i sanitarije, pa evo videa da vam pokažem. Pogledajte vi koliko je to blistavo i sjajno. Sa ovim trikom možete vrlo uspešno da izribate i sve vaše slavine koje imate. U trenutku će postati blistavo, čiste i sjajne kao i dezinfikovane. Nadam se da vam je ovaj trik pomogao i da ćete ga isprobati, da vam je bio koristan. Javite mi vaše utiske, hvala vam što ste pogledali video i ljubim vas sve puno.